Delegacija Europske unije i Ministarstvo gospodarstva u Zagrebu su organizirali konferenciju o prednostima jedinstvenog tržišta. Na konferenciji je bio i povjerenik Europske komisije za tržište i usluge Michel Barnier. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska ulazi i na jedinstveno tržište EU-a. Ulazak na to najveće gospodarsko tržište na svijetu može biti snažan poticaj nacionalnom gospodarstvu, što su pokazale neke države Unije, čiji bi primjer trebala slijediti i Hrvatska. Očekuje se povećanje produktivnosti, efikasnosti poduzetnika kao i konstantnog restrukturiranja poslovanja, administrativnog pojednostavljenja i snižavanja troškova poslovanja, a snažna konkurencija će pogotovo biti poticajna za daljnje restrukturiranje i privatizacije u hrvatskoj industriji. Zašto nam je to zajedničko tržište toliko važno? I upravo zato što je ono obećana zemlja za konkurentnu proizvodnju, za proizvodnju koja funkcionira bez da država vodi za ruku. Da je ulazak Hrvatske na jedinstveno tržište Unije prilika, potvrđuje i povjerenik Europske komisije za unutarnje tržište i usluge Michel Barnier, koji je ujedno podsjetio da se u Europskoj uniji, zajednici država, svi zajednički suočavaju s izazovima, krizama i problemima. Je peux pas prétendre que d'adhérer représente une sorte de miracle, mais c'est un vrai progrès pour les jeunes croates, pour les entreprises croates, pour les agriculteurs croates qui fabriquent des produits de qualité, de pouvoir désormais être dans ce grand marché, même si c'est compliqué quelquefois. Voilà, moi je pense que globalement, même s'il y a des difficultés, c'est un vrai progrès globalement et positif. U 20 godina postojanja jedinstveno tržište učinilo je Europu konkurentnijom, povećalo je trgovinu i potrošačima omogućilo postizanje nižih cijena proizvoda i usluga. Tako, primjerice, telefonski pozivi u Europi koštaju znatno manje nego prije 10 godina, a kućanstva sada mogu birati opskrbljivače električnom energijom i plinom. No slobodan prijelaz granica ne odnosi se samo na proizvode i usluge, već i na građane. Je veux favoriser cette mobilité, par exemple, actuellement, en proposant des cartes professionnelles qui garantissent la compétence, qui certifient la formation dans chacune des professions, par exemple les professions médicales ou d'autres. Donc cette mobilité est une des clés du marché unique. S obzirom na problem nezaposlenosti, sloboda kretanja osoba budi nadu. No hoće li građanima Hrvatske odmah po ulasku u Uniju biti omogućen pristup tržišta rada ostalih članica, tek će se vidjeti. Naime, svaka stara članica autonomno će odlučivati o tome hoće li i na koliko dugo svoje tržište rada zatvoriti za hrvatske građane.